Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o obrnuto proporcionalnim veličinama. Dakle, postoje neke veličine u praktičnom životu koje zavise jedno od druge. Postoji mogućnost da te dve veličine budu obrnuto proporcionalne. Šta bi značilo da su te dve veličine obrnuto proporcionalne? Pa značilo bi da kada ih pomnožimo, da će njihov proizvod uvek biti isti. Jedan od najčešćih primjera koji se upotrebljava da objasnimo obrnuto proporcionalne veličine je da posmatramo neki broj radnika koji rade određen posao. I sad, radnici i posao su veličine koje su povezane. I da bi se neki posao završio, potrebna je određena količina rada. I sad, mi možemo da povežemo brzinu izvršavanja nekog posla sa brojem radnika. I šta možemo da zaključimo? Možemo zaključimo da što više radnika budemo imali, to će nam trebati manje dana da uradimo taj posao. Ili što imamo manje radnika, to će nam trebati više dana da uradimo taj posao, ali uvek će se govoriti o istoj količini posla. Dakle, bez obzira koliko radne snage budemo imali, bit će nam potrebna ista količina rada. Dakle, mi možemo da uzmemo, na primer, za radnike neku promenljivu, na primjer x, a za broj dana koji je potreban da se završi neki posao y. I imat ćemo situaciju da kada pomnožimo te dve veličine, da će taj proizvod biti konstantan, pošto će nam trebati ista količina rada bez obzira koliko imamo radnika ili koliko imamo dana da se taj posao uradi. I te dve veličine će biti obrnuto proporcionalne jer će njihov proizvod uvek biti isti, uvek će biti konstantan, bit će jednak nekom k, to k je koeficijent proporcionalnosti, mada ćemo mi ovaj odnos kada su dve veličine obrnuto proporcionalne najčešće viđati u obliku da je y jednako k kroz x, koristit ćemo ovu formulu. Ajmo praktično da vidimo kako to izgleda na ovom primjeru. Recimo, imamo neki posao za koji će trebati 24 dana rada pod uslovom da radi samo jedan radnik. Mi smo rekli da je ukupan broj radnika i broj dana, da su te dve veličine obrnuto proporcionalne. Ako su one obrnuto proporcionalne, to bi značilo da kada ih pomnožimo, da se uvek dobije isti broj, ista konstanta, odnosno koeficijent proporcionalnosti. Dakle, kad pomnožimo 1 puta 24, dobije se rezultat 24. Znači, ako imamo jednog radnika, moralo bi da se radi 24 dana. A šta bi se desilo ako zaposlimo dva radnika na tom poslu? Pa onda bi trebalo, da kažem, duplo manje rada. Znači, svaki radnik, ako je ovaj radnik radio 24 dana, onda možemo na ta dva radnika da podelimo po znacima navoda po 12 dana rada i onda bukvalno ako imamo dva radnika, bit će nam potrebno 12 sati da završimo taj posao. Šta se dešava kad pomnožimo ovo 2 puta 12? Pa opet se dobija broj 24. A šta bi bilo ako imamo tri radnika? Jedan nam je završavao posao za 24 dana, a tri radnika će uspjeti da završe tri puta kraće, odnosno za 24 podeljeno sa 3, odnosno za 8 dana. Znači, ako imamo tri radnika, treba će nam 8 dana. Pogađate, opet imamo ovde da je njihov proizvod konstantan, 3 puta 8 je 24. Ako imamo 4 radnika, treba će nam 6 dana. Opet proizvod 4 puta 6 je 24. Ako imamo 6 radnika, treba će nam 4 dana, jer opet imamo situaciju da je 6 puta 4 24. Ako imamo 8 radnika, bit će nam potrebno 3 dana. 3 puta 8 je 24. Ako imamo 12 radnika, treba će nam 2 dana. 2 puta 12 je 24. I ako imamo 24 radnika, treba će nam samo 1 dan da završimo taj posao i opet je proizvod 24. Kod direktne proporcionalnosti smo imali da kad podelimo ove dve vrednosti, da je odnos konstantan, a kod obrnuto imamo da kad ih pomnožimo da je odnos konstantan. Kod direktne proporcionalnosti smo imali i da grafički kad ubacimo podatke iz ove tabele da dobijemo neku pravu liniju. A ovdje ćemo dobiti krivu liniju, takozvanu hiperbolu, pošto su nam ove veličine obrnuto proporcionalne. Dakle, ako nam ovdje bude broj radnika, a ovdje recimo broj dana,
mi ćemo primetiti da što manje radnika imamo, recimo na ovoj najnižoj lestvici, treba će nam puno dana, što više dana će nam trebati da uradimo taj posao. A ako imamo puno radnika, što više radnika budemo imali, to će nam trebati manji broj dana. I ako imamo malo više radnika, treba će nam malo manji broj dana. Ako imamo skoro ogromnu količinu, ali ne do maksimuma broja radnika, treba će nam malo više dana i tako dalje. Dakle, vidjet ćemo da će taj grafik biti nama neka kriva linija. U nekoj situaciji će se to, da kažem, izjednačiti. Ovdje imamo brojeve koji su vrlo blizu jedni drugih, 4, 6, 6, 4. To će dovoditi do toga da ovako imamo po sredini neke tačke. I sad kad budemo crtali taj grafik, on će ispadati kao hiperbola neka. Ovdje nije baš lepo ispalo, ali dakle to bi trebalo ovako da ispane. Ajde, probat ću prvo da nacrtam, pa onda nacrtam grafik. Znači, ispada ovako kao neka hiperbola naš grafik i on predstavlja obrnutu proporcionalnost. Dakle, kada unesemo ove podatke iz tabele, dobijemo ovako neku krivu liniju.